Iz dana u dan se povoljnija epidemiološka situacija u Srbiji. Gradovi izlaze iz vanredne situacije uzrokovane širenjem koronavirusa. Bolnice izlaze iz crvenih zona. Dato je više od 4,4 miliona vakcina protiv COVID-19. Ipak, mladi su i dalje slaba tačka. Zbog toga se od ove nedelje vodi kampanja za aktivnu vakcinaciju. Kako ta kampanja utiče na mlade? Ima li efekta za ovih nekoliko dana? I koliko su razne stimulacije doprinele povećanju broja vakcinisanih? To se pitamo doktora Zorana Bekića. On je direktor Doma zdravlja Savski Venac i direktor punktova za vakcinaciju na Beogradskom sajmu i tržnom centru Ušće. Dobro jutro, doktore. Dobro jutro. Dobrodošli, Urenak. Hvala. Hvala što ste ovde. Da krenemo od konkretnih brojeva. Koliko je do sada vakcinisanih Beograđana? Namestite se. Hvala lepo. Vakcinacija u Srbiji ide po planu. U Beogradu do juče je vakcinisano više od 49,6% naših sugrađana. Približavamo se tom čarobnom broju od 50% i to očekujemo negde za vikend. Drugim dozama je vakcinisano nešto više od 41%. Najviši odziv je u opštinama Savski Venac i Stari Grad, gde smo već imunizovali više od 2/3 naših građana koji su stariji od 18 godina. Inače, do juče u Republici Srbiji je vakcinisano više od 41% ukupan broj i 33,5% su druge doze. Koje starosne grupe su najviše se odazvale vakcinaciji? Pa u Beogradu to je, kao i u Srbiji, to su građani 7. decenije. Pošto kad smo počeli sa masovnom vakcinacijom još u januaru mesecu, u prioritetu je bila ta populaciona grupa, pošto su oni najosjetljiviji, najugroženiji, i zato su se oni najviše i vakcinisali. Taj broj je nešto više od 71,3%. Ali moram da kažem, na primjer, u Beogradu, u toj populacionoj grupi, to je već i 79%. A ako mogu da vam kažem da na opštini, na primjer, Savski Venac, starostna grupa od 75 godina i više, procenat je 88,5%. U starostnoj grupi nešto malo ispod toga smo negde na 83%. Kao što vidite, da li su stariji građani odgovorni, da li su ipak kampanje koje su bile u prvo vreme postigle svoj efekat u toj populacijonoj grupi, ali sa tom grupom smo izuzetno zadovoljni. Verovatno je kampanja i verovatno je i cijela medijska pokrivenost korone koja je negde apelovala najviše na te starije ljude da se čuvaju. I čini mi se da smo sada došli u situaciju, ne samo mi, nego svugde u svetu, da su negde mladi pod utiskom da ne treba da se vakcinišu, da nisu ugroženi i da postoje potencijalno mnogo više problema ako se slučajno vakcinišu nego ako se vakcinišu. Šta je to što mlade danas može da motiviše da dođu i da se vakcinišu i uopšte kakav je odziv mladih? Pa nekoliko stvari. Mladi su shvatili da korona može da napadne i njih. U COVID bolnicama, kad je virus počeo brzo da se širi u toj popularnoj grupi, njih je bilo dosta, imali su isto teže kliničke slike. Dakle, jednostavno i njima u tom periodu bio, kao i danas, ugrožen život ako se ne vakcinišu. Sa druge strane, oni su prenosioci virusa. Dakle, oni mogu da zaraze svoje ukućane, svaki put kažem, oca, majku, deku, baku, bilo koga. Sa treće strane, mladi možda više putuju nego svi ostali, pa je sad vreme odmora. Jednostavno, veliki broj država će dati slobodan ulaz osobama koje su se vakcinisale. Znate, zašto plaćati skupe PCR testove i ići u karantine? Kad jednostavno imate tako prostu stvar, vakcinu, a tako moćnu. Sa druge strane, ako gledamo kroz brojeve, u prvo vreme broj vakcinisanih u uzrasnoj dobi od 18 do 30 godina je bio negde oko 10%. Sada smo na 13%.
13,2%. Što je lep pomak ili nije? Pa kako nije? Znate šta, ipak, pa ako ste počeli, zato što sada su mladi su shvatili da ako virus cirkuliše i dalje u populaciji, mi se nećemo osloboditi korone. Jednostavno, oni su ipak isto odgovorna grupa, samo sa njima treba raditi. Na primjer, uzmete u obzir da do sada u svim populacionim grupama prosečna dob, starost vakcinisanih osoba više od 58 godina. Kada smo otvorili tržni centar Ušće, gde smo očekivali da će biti više mlađe populacije, bili smo apsolutno u pravu, zato što od 6. maja do danas je vakcinisano više od 8600 ljudi, prosečna dob je 41 godina. Priznaćete da se ta populaciona grupa spušta polako dole, ali sada se prave i kampanje i akcije, na primjer postoji mobilni autobus, odlazimo u studentski grad. E, to sam htjela da vas pitam, da li imate rezultate kampanje i šta mislite da najviše utiče? Pa znate šta, dakle, jednostavno, sada kad smo prošli prvi model vakcinacije, to je bila masovna vakcinacija, druga je bila slobodna vakcinacija. Sada zaista idemo među ljude, među omladinu, na mesta velikih okupljanja. Dakle, da li su to tržni centri, studentski grad ili bilo gde. Jednostavno, stvar je u tome da se bude stalno tamo gde su mladi i sa jednostavno kampanjom koja se vodi, na primjer, kod vas u medijima, sigurno ćemo postići adekvatan rezultat. Koje dileme postoje? Koje dileme vi slušate kad pričate sa mladima na temu vakcinacije? Pa sad postoje dileme i postoje strahovi. Dobro. A ako kažemo za dileme, dileme je više šta da primi od vakcina. Dobro. I to je sad uvek je pitanje da li šta, postoje ogroman broj informacija i sad tu trebate da se odlučite šta. Ali jednostavno, svaki put kažem, svaka vakcina je dobra i zašto u stvari imati koronu i ići težim putem kad imate vrlo prosto oružje, a to je vakcina. Sa druge strane, postoje strahovi. E, strahovi su stvari koje su ozbiljne zato što teorije zavere, spinovane informacije se danas plaćaju ljudskim životima. I sada, da li je to strah od toga kad dobijete vakcinu da ćete ugroziti svoj život, da ćete umreti, da ćete biti čipovani, da ćete ostati sterilni. Dakle, nikome se tako nešto nije desilo. Urađene su brojne kliničke studije u svetu koje su pokazale da to nije tačno. Postoje iskustvo, višemesečno, višemilijonsko i u državi Srbiji, apsolutno nikom se ništa strašno nije desilo. A šta je sa onim argumentima koje čujete od mladih, a to je tek će da se vidi koje će biti posledice? Znate šta, znate koliko smo puta slušali kroz istoriju, tek će nešto da se vidi, a onda kada su ljudi prihvatili vakcine, na primer, iskorenili smo velike boginje. Dakle, jednostavno, to je civilizacijsko dobro koje nije počelo sad. Vakcinacija protiv gripa traje decenijama. Korona je već došla do broja 19. Ja koliko puta čujem sve u redu, shvatili smo, proći ćemo i ovaj deo sa ovde, a šta će biti kad dođe korona 21 i 22 i sve ostalo? Dakle, programske smrti i ostale stvari su besmislice koje kad nemaju argumente, zagovornici koji su protiv vakcinacije vole da upotrebe, zato što kaže, ali za to sada nije prošlo dovoljno vremena. Aj sad pokušajte da pomislite na ovaj način. Da čekamo još vremena i da se nismo vakcinisali već u ovolikom broju u Republici Srbiji, koliko bi ljudi umiralo dnevno? Setite se pre 3 meseca ili 2 meseca. Dnevno umiralo je skoro po 40 osoba i više. Ja ne kažem da ovaj broj nije velik. Svaka smrt je ogromna i gubitak je. Ali jednostavno, pa pokazatelj je samo taj da je se prazne COVID bolnice, da li se život vraća na ulice, u preduzeće, u škole. To sve nije sporno, ali isto tako morate da prihvatite i negde nas, obične građane, koji kada se pojavila vakcinacija, prvo je bilo
da se vakcinišu stari, dojilje i trudnice ne, deca ne. Pa smo onda došli do toga da dojilje i trudnice ipak mogu. Pa sada dolazimo do toga da i deca starija od 12 godina isto mogu. Ja, recimo, kao roditelj, moram da vam kažem, ja sam se odmah vakcinisala, ali sad kad je u pitanju moje starije dete koje ima 13 godina, ja sam malo u strahu. Hoću da vam kažem da sve se desilo brzo, informacije koje su se davale, čini mi se da su bile, ajmo prvo, stare, oni su najugroženiji, pa nećemo dojilje, nećemo kao što sam rekla. I mislim da se i tu malo stvorio strah kod ljudi. Za sve potrebno vreme. Mislim da je potrebno da uzmemo primjer Izraela, koji je to uradio jako brzo. I vakcinisao je 2/3 svoje populacije, sad više od 75%. Nikome se ništa strašno nije desilo. Oni potpuno normalno žive. Pogledajte jedan veliki broj evropskih država kako danas živi. Još uvijek postoje lockdowni, 4. talas i korone, smrtnost koja nije mala. Pogledajte velike države kao što je Indija, kao što je Brazil, kako je epidemiološko stanje kod njih, kakav je njihov zdravstveni sistem, a kako je kod nas. Dakle, potrebno je vreme da bi se sprovele određene kliničke studije i praćenje. Nažalost, kad je počela korona, nismo imali vreme praćenja od 2 godine. Nismo imali vreme praćenja od 3 godine. Pomislite samo šta bi se desilo u svakoj državi, pa i u državi Srbiji. Dakle, jednostavno, moramo neke stvari da radimo u hodu i za to nas tera priroda, objektivne okolnosti, ali za sada apsolutno mislim da smo na pravom putu zato što, ako pogledamo na, vi ste rekli, na 4.400.000 aplikovanih doza, imamo samo 950 prijavljenih nusefekata, koji apsolutno su blagi do srednji, imate 8 težih. I svaki put kad sam pitao šta je tih 8 težih, i onda pomislite tada da li su to neke anafilakse. Čovjek je prestao da diše, počeo da se guši. Nijedna teška anafilaksa. Naprimjer, ozbiljnije bile su promjene po koži, nešto opsežnije, koje su zahtevali bolnički tretman. Pa kad zahteva bolnički tretman, to je tada teže. Dakle, jednostavno, nikom nije bio ugrožen život i zato svaki put kažem, vakcine su bezbedne. Ne možete nikad reći potpuno bezbedne, zato što i u toku ogromnom broju aplikovanih doza može nešto da se desi, ali su ti nuzefekci, da kažemo sprem tog dela, mali, neću da upotrebim reč besmisleni, ali jednostavno nisu povod za bilo koji strah i za odbijanje da se primi vakcina. A recite mi, da li postoji taj, vi vodite te vakcinalne punktove, da li postoji strah i dilema kad neko dođe na vakcinaciju, pa mora osoblje da obavi neki razgovor gde vidi da će možda da se predomisli ta neka osoba, se dešava to, ili su ljudi vrlo jasni kad dođu do punkta? Verujte mi, ne mogu da se setim, iskreno da vam kažem, zato što onaj koji je došao na vakcinalni punkt već je doneo odluku. Zna da je odgovoran sprem sebe, sprem svojih najbližih i tada ljudi osjećaju sreću, opušteni su, znaju da su radili pravu stvar. Mnogo češće se dešava da osoba koja dođe u pratnji starije osobe, a koja nije planirala da se vakciniše, odjedno vidi kako je sve lepo organizovano, kako mu je sve na tanjiru, tako da kažem. Onda prošla je ta starija osoba i on kaže, nisam mislio da se vakcinišem, ali već kad sam tu. Dakle, to se mnogo češće. Znači, ima i odluka koje se dešavaju u hodu. To se mnogo češće dešava. Da. A kakva je sada situacija? Je li gužva po Beogradu, Ušće, Sajam, da li mogu stranci da se vakcinišu, da li imamo neke informacije koje su bitne danas za građane koje treba da čuju? Gužvi nema, sve je organizovano na jedan savršen način, po tome smo poznati i prepoznati i mislim da su o tome izveštavali svi svetski mediji od CNN-a, RTL-a pa do svih nacionalnih televizija i u Evropi i u svetu. Za sada, pa možemo da kažemo da smo centar vakcinacije u Evropi i svi bi hteli da dođu ovde da se vakcinišu u Republici Srbiji.
Za sada smo zaustavili vakcinaciju stranaca, sem stranaca koji su u Republici Srbiji sa prijavom boravka, koji su ovde kod nas, koji su opet epidemiološki problem i za naše građane. Da, koji žive ovde. Koji žive ovde, naravno. Sa druge strane, pošto su u prioritetu građani Republike Srbije, jednostavno vakcina imamo apsolutno za naše građane. Ali svi oni koji su se, izvinjam se što vas prekidam, vakcinisali jednom dozom, stranci, bit će im obezbeđena druga doza ili ne? Svi oni koji su prošli kroz sistem Republike Srbije, apsolutno će da dobiju drugu dozu u Republici Srbije. Naravno, kad su jednom ušli, kako mi kažemo, naš e-sistem, odmah će biti prepoznati kao bilo koja osoba koja je bila pre toga. Ali moram ipak da kažem da vakcina ima apsolutno dovoljno za građane Srbije i oni su privilegovani da se vakcinišu, prepoznali su to, tako da moram da kažem da svi oni možda koji se još dvoume nisu sigurni da mogu da odbace sumnje, da odbace strah, da dođu na bilo kojih od 225 punktova za slobodnu vakcinaciju u Republici Srbiji, vakcinišu se brzo. Što kažu, zavrnu ruke. Pa mislim, to tako se kaže. Ali mislim, znate šta, trebamo da se vratimo kako smo preživeli, sreći, kako je volim da kažem, i zagrljajima. Tu je do nas, trebamo samo da se vakcinišemo i to je ono što trebamo da uradimo. Koroni se zaista kraj vidi. Na dobrom smo putu, to mora zaista da se kaže. Jednostavno, kada vidite što se danas dešava u COVID ustanovama koje se zatvaraju najvećim delom i kad vidimo kako nam izgledaju već dani i večerin po ulicama, mislim da trebamo da to uradimo jako brzo. Da ostavimo građane onda sa tom porukom da u što većem broju odu da se vakcinišu. Hvala vam, doktore, što ste izdvojili vreme.